sose da bude što lupaš. Ajde! Ne, ode u... Vi bre, ne pustajte ga tako, Bog te video. O, jaka. Nije, bre. Ajde, ja. O, ne, kako, nije video da je ovo. Dobro, lepo. Ne! Ovo je bila sreća. Tacni lopta. Šut. Te prosvira nešto, jesi ti prso, brat. Jo! Hajde tu, tu, neće. Ti kečo. Znači, iz neke frljoke, tako bezvezne... Ne, mi smo mnogo bolji. Ide se po igri u polju. Non stop ta leva strana duva. Stan, Kječo! Još 3 minuta. Jaaa! Kako lepo! Bravo, Kječo! Ajde! Ja, deki je po levoj strani. Idi malo. Ne može sporije. Ne može sporije mač. Sam si mačku, ajde! Tako je, Filip. Tako je. Bravo. Bravo. Bravo.